Želite znak za vašu kuću? Ovako nešto. Ajde da vam pokažem kako sam ovo napravio. Ovdje su svi elementi koji su nam potrebni. Daska, slova, ekserići, lanac, šrafovi i mat lak. Nikada ovo nisam ranije koristio, ali za sve postoji prvi put. Ova daska je od palete i ja bih želeo da znak koji ja napravim bude malo lepši samo nego što je ova daska. Tako da ću da je išmirglam, tako da bude malo više glatka. Ne želim savršen izgled, ali tek da bude malkice lepše, malo prijatnije za izgled. I za to ću da koristim ovu alatku. To je pokretna traka koja se šmirgla i ima odvod za strugotinu, tako da je poprilično prijatna za rad. Po planu, ova daska je trebala da bude 40 cm. 40 cm je ovoliko. Međutim, nisam siguran da ću da iskoristim da ovo tačno bude 40. Sve mi se više čini da će ovo ići negde do skoro 60. Ali da bih tačno pogodio koju veličinu želim, koju dužinu želim, gde treba da odsečem ovo, sad ću da postavim sa ova slova. Mislim da mi se ovo sviđa. Ovo je sad lepo proporcionalno i po dužini sada sam na 52 cm, što je malo više nego što je bilo planirano na početku, ali sviđa mi se ova proporcija ove dužine sa ovom visinom i ovom debljinom. Sljedeći put ili koristim alat na struju ili jedno od ovih oštrih japanskih testera. Ova nije ni za šta. Ovo nije ispalo loše, poprilično sam zadovoljan kako izgleda. Ima samo par nekih stvari koje bih probam da popravim. To su neke ivice koje su ostale vidljive. Ne znam da možda se vidi ovako ovde na samom kraju, poprilično su ostale oštre ivice, zato što ja kad ovo radim na samoj šmirgli, teško mi je da baš ispratim da to bude savršen radijus i onda ostanu negde ivice. Nisu loše, ali želeo bih da probam da ih skinem. Sad kad je ova daska ovako obrađena, skraćena na dužinu i šmirglana, ona je spremna za lakiranje. Prvi korak će biti lakiranje. Da bih ovo izlakirao kako treba, radit ću to na nekoj površini koja nije prašnjava, međutim, pošto će biti vlažan, ovaj komad, onda ću da ga ostavim preko noći da se suši, ne tako što će ležati na ovoj površini, nego što će ležati na ekserićima. Zašto 3 ekserića, a ne 4? Da sam zakucao 4, nikada ovo ne bih stavio tako da leži na sva 4 odjednom. Ovako stavim na 3, nije ni bitno ako ne leži ovako u horizontali, samo je bitno da leži stabilno.
podsjetnik. Donesi neke maramice ovde dole, ili ubrze. Snašao sam se za sad. Ova daska je gotova. Suva je i spremna za slova. Sljedeće što ću da uradim je, ova slova ću malo da obradim, ali ko može da primeti šta se razlikuje između ovoga i onih slova koje smo prvo videli na početku? Evo su slova s početka. Ova slova su sada mnogo deblja nego što su bila, zato što sam ovde koristio pogrešne parametre kada sam sekao i dobio ivice koje nisu ni za šta. Ovde sam koristio prave parametre i dobio kvalitetne delove i plus promenio sam debljinu, zato da sam mnogo deblji materijal. Tako da sada sam zadovoljan slovima. Sada je zadatak ova slova postaviti na ovu tablu tako da budu lepo raspoređena. Ovo mi se sviđa. Zadržat ću ovako. I sljedeće što treba da uradim je treba da ih sve zakucam. Ono što je sad ostalo je da se postavi lanac i ove dve kukice. Ovo izgleda lepo. Ok. Au. I odjednom, kad se niko nije nadao, projekat se završio. I evo ga. Gotovo je. Znak je spreman za poklanjanje. Nije preterano elegantan ili preterano fancy ili bilo šta, ali je zanimljiv zato što je ličan. Ja sam ovo napravio i moj kolega će svaki put kad bude dolazio kući videti ovaj znak koji će visiti negde u njegovom dvorištu i imaće lep osjećaj, zato što će znati da je to nešto što je lično urađeno za njega. Nema dve ovakve stvari. Mada, volio bih da vidim kako biste vi to uradili. Volio bih da vidim kako biste vi uradili za vašu kuću. Šta biste vi uradili od drugačije? Uradite i vi nešto slično. Pošaljite mi link. Ajde da pravimo nešto zajedno.